normalno je da je visoka, zato što Srbi zapravo na Kosovu i nemaju drugu uzdanicu i jako im je teško da uopšte zamisle svoj opstanak bez oslanjanja na Srbiju. Generalno se može reći da Srbi koji ne žive u Srbiji, Srbi koji ne žive ili su stalno ili u ovom smislu, dakle privremeno pod drugim vlastima, oni jednostavno su oslonjeni na Srbiju i u principu glasaju za vladajuće stranke u Srbiji. Pogotovo što realno posmatrano mi, odnosno Srbija, i nema alternativnu politiku kada je reč o odnosu prema Kosovu i Metohiji, na kraju krajeva prema Srbima na Kosovu i Metohiji. Oni to razumeju, verovatno ima, ali su, i to su pokazali i ovi izbori, u manjini oni koji razmišljaju i zamišljaju da su moguće neke alternativne politike, ali ova politika koja se sada vodi, nema sumnje, i to se već u dugom nizu godina unazad pokazuje, zapravo ima dominantnu podršku, jer u krajnjoj liniji zaista teško je zamisliti koja bi sada to alternativna politika ili podržavanje neke opozicijne grupacije mogla bi da koristi. Pa nema sumnje da je to poruka ili mogli bismo reći čak i svojevrsni vapaj, ne u bukvalnom smislu, ali dakle poruka da Srbi računaju, veruju i računaju na politiku koju vodi Aleksandar Vučić. Dakle, to je više nego jasno, je zaista treba krenuti na put da bi se glasao ovde, neki ljudi ne odu do druge kuće gde je glasačko mesto. Dakle, to je jedan dodatni napor i to je jedno uverenje da zapravo oni i nemaju drugog oslonca i ne mogu ni da očekuju da će na drugačiji način tamo moći da ostvare nešto od svojih interesa nego oslanjajući se na Srbiju. A znate kako, kada je reč o međunarodnoj zajednici, ona, bojim se, i nema toliko sluha za poruke koje bilo Srbiji sa Kosova, a ne ni mnogo kada je reč o Srbima ovde upućuje. Ona ima nekakvu svoju viziju o tome šta je rešenje problema na Balkanu i kako bi to rešenje moglo da se postigne. Na tom rešenju insistira. Tako da, to jeste naravno poruka, to jeste poruka i važna je poruka, dakle, da je za nastavak dijaloga i u Evropskoj uniji bitno da računa s tim da i Srbi na Kosovo imaju podršku Srbije i aktuelne vlasti, ali i da aktuelna vlast ima podršku lokalnih Srba. Dakle, ta veza nije prekinuta, iako su se mnogi nadali zapravo da bi, kada su sve one situacije bile vezano i za Banjsko, ali i pre toga za neke druge situacije koje su ticale barikade i tako dalje, ta veza mogla biti prekinuta. Ono što bi naravno pre svega Kurti, ali i međunarodna zajednica, bilo bi im lakše naravno da ostvaruju svoju politiku kada bi imali razdrobljenu političku scenu. Međutim, ova podrška, praktički su to 3/4 ljudi, svedoči da zapravo samo jedna adresa sa kojom ima smisla razgovarati.